Nađa Čikara, ambiciozna i svestrana TV voditeljka sa dokazanim iskustvom u vođenju programa uživo, novinarstvu, digitalnom marketingu i koordinaciji gostiju. Poznata je po snažnim komunikacionim sposobnostima, kreativnom pripovedanju i sposobnosti da se poveže sa različitom publikom, kako na televiziji, tako i na internetu. Voditeljka i novinarka Jelena Dimitrijević godinama je bila jedna od zaštitnih lica srpskih televizija. Ona je ime koje je često punilo medijske stupce. Danas je ponovo u fokusu javnosti jer je voditeljka najvećeg muzičkog formata, Hype zvezde. Saša Joksimović je srpski glumac i televizijski voditelj, jedan od angažovanijih glumaca na našim prostorima. Počelo je snimanje muzičkog takmičenja Hype zvezde, o kojem bruji čitav Balkan. Do sada ste dobro upoznali naš prestižni žiri, a sada ćemo vam predstaviti i voditelje ovog spektakularnog programa. Dobro poznato TV lice Jelena Dimitrijević je za naše kamere izjavila koliko je srećna što je postala deo Hype produkcije. Moji utisci su predivni, volim kada je celokupna produkcija profesionalna, a to je najvažnije da bi sve funkcionisalo, tako da sam ja srećna i zadovoljna, a zahvalna takođe što sam u Hype produkciji i trenutno radim na Hype televiziji. Kako ti se čini, Saša, vi ste voditeljski par, kako se vi slažete? S obzirom na to da Sašu nisam znala pre ovog projekta, ja sam prezadovoljna. Mogu da kažem da smo sličnog senzibiliteta, tako je, i da se sve lako dogovaramo i da neki deo programa onako školski prođemo po 2-3 puta. Zadovoljna. Jelena nam je otkrila svoje mišljenje o žiriju, kao i koju je kritiku uputio Boki 13. Žiri? Pa šta da kažem, o Aci, o Miri, evo Mira dodaje da... Ovo je slučajno da si rekla nešto loše. Da, evo Pleten, tako je Mira rekla. Ono što bih ja naglasila da mi se Acino izlaganje i tekako dopada i onako dopada mi se što me uvek nasmeje kada se vrti oko stolice i što ustaje, skače i tako dalje. Hiperaktivan je i neka nastavi tako. A Boki? Boki 13. Da, kako ti se on čini? Kako mi se čini? Da. Kada je u pitanju Boki 13 kao celokupna ličnost, mislim da se dosta izgradio, mislim da fantastično govori srpski jezik i drago mi da u našoj zemlji radi i da je pri ovom projektu jako se dobro oblači, zaista se trudi da napravi atmosferu, tako da dopada mi se. Ali prokomentarisao može i tvoj styling, baš me interesuje. Više puta. Ja se nadam da će naši s televizije Hype, digitalci, koji se bave društvenim mrežama, da izdvoje šta se to njemu dopalo, a šta nije. Da, nije mu se dopao jedan karmin smaragdne boje i to je sad druga priča. Šta mi je tačno rekao, ne sećam se jer ne pamtim ono što mi ne odgovara. Zatim smo popričali sa Sašom Joksimovićem i Nađom Čikarom, koji su nam opisali kako su protekli prvi snimajući dani. Što se tiče prvog snimajućeg dana, prošao je onako malo, bio je zahtevan, kao što svaki snimajući dan svakog projekta na planeti Zemlji mora da prođe malo onako ponaporno, dok se sve to upegla. Međutim, već na drugoj polovini tog prvog snimajućeg dana mi smo se već lagano uhodali i dobili ono što zaista želim. Nije da nismo dobili ni u prvoj polovini, ali je bilo malo teže. Već kasnije to je bilo bolje. Već danas, sutra i sledeći put sve bolje i bolje. Nađe, kakvi su tvoji utisci? Pa mi smo veličanstveno započeli tu prvu epizodu, ali kasnije složila bi se sa Sašom da smo ga nekako uhodali smo se i bili smo opušteniji. Takmičari su toliko raspoloženi, toliko vedri i mi šaljemo neku dobru energiju tamo na scenu, tako da ja se samo radujem novim snimajućim danima i novim emisijama, pa da nastavimo. Je li danas već malo lakše? Evo, drugi dan je snimajući drugi dan. Kako ne, pa evo sad pričamo baš Nađi ja, jesmo malo umorni, ali smo raspoloženi. Dakle, taj entuzijazam, raspoloženje,
to samopouzdanje koje imamo i sve to što iziskuje ova velika bina, naravno, radujemo se i jedno čekamo da krenemo. A kakav su utisak kandidati ostavili na naše voditelje? Takmičari su dobri, iznenađujuće dobri, ali i oni koji su manje pevački sposobni imaju neku energiju koja kupuje gledaoce i mislim da će biti posebno zanimljivo petkom kad publika bude birala ko će u stvari da ide dalje. Da, tako, pa poenta je da publika, znači, razlikujemo se od nekih drugih formata, zato što publika je ta koja učestvuje i nekako više smo posvećeni kandidatima i fantastičan je žiri i jednostavno dobro plivamo ovo. Zanimalo nas je i kako se slažu sa žirijem. Dobro, za sad dobro. Mislim da je odabran pravi žiri i da mi to dobro radimo. I moja koleginica Elena Dimitrijević kao i tvoja, mi smo na sceni i nekako radujemo se kad neko otpeva ili lošije ili malo bolje ili malo gore, šta će oni da kažu. Ali svako i vi uživate. Pa da, onda smo mi neka podrška tu i kandidatima i želimo da ih i opustimo i puštamo ih da komuniciraju sa žirijima, da imaju debatu i nekako je sve živo i prirodno i mnogo je lepo. Ja moram da dodam samo, Saša, da sam ja oduševljena našim žirijem, jer oni su tako prijateljski nastrojeni prema našim kandidatima, imaju neku roditeljsku notu i to mi se jako dopada, a primetila sam da je kandidatima jako važna ta proba sa sotirom. I kada sam komunicirala sa njima pre nastupa, znam da im je bilo presudno to šta im je Sotir rekao. Tako da naš žiri sa Sotirom u konsultaciji, mislim da je to tandem koji pobeđuje. Čekaj, šta, roditeljski su ovako nastrojeni. Dobro, kako ko? Koga bi uzela za roditelja žirije? Morali smo da proverimo i da li je došlo do nekih čarki među članovima žirija. Bilo je dinamično. Pa bilo je dinamično, to su 4 različita karaktera. Mi se trudimo da to bude sve, da budu fini, a međutim ispada nekad neko neslaganje. A nema tu svađa, nema tu prepirke, ne znam kakvih, ali ima konstruktivnih debata i razmena mišljenja. Tako da uvijek doćemo na kraju do onoga što smo zacrtali na prvoj probi, šta želimo od Hype zvezda, kako taj format izgleda i na dobro smo putu. Upitali smo ih i da li je bilo nekih žustrih komentara prema takmičarima od strane žirija. Očekivalo se od Mire da će biti najstrožija, koliko sam ja uspela da pohvatam mišljenja kandidata, ali Boki im nije ostao dužan, to je sigurno. Boki je onako izolovan sa strane, on komentariše stylinge, Boga je malo se i razume i muziku, da. Ja si primetio? Ja da, i on se nekad bavio pevanje i muziku. Tako je, on ima svoje nastupe. Svoje nastupe, da, tako da ume Boki da bude malo onako različitiji od svih nas, tako da to nekako potpunjuje ceo show. Rasplakao je pre prošlu epizodu jednu takmičarku i nije bilo baš sve jedno, nije bilo ni nama sve jedno, zato što je Boga mi lila suze zbog Bokijevih komentara. U backstage-u vama je bilo teško, da, sigurno, što je ona otišla kod vas i onda je bilo tamo uplakana i bilo je teško. Da. Tako da ume Boki da kaže neku tešku reč, ali... Ali zapravo taj plač i to sve što se dešava, to znači da je takmičarima stalo da prođu drugi krug. Stalo im je do ovog šova, stalo im je da postanu Hype zvezde. I čim se pusti suza, čim ima treme, čim se malo tresu, znači da im je stalo. Niko nije došao, tu je to zalutao je. Znači, strogo je birano ko će doći i ko će ići dalje. Tako da, verujte mi, imat ćemo sjajan format. Nađa je na kraju razgovora istakla da će fokus biti na takmičarima, a ne na drami i skandalima. I ja bih pohvalila samo i produkciju i čitav koncept, zato što razlikujemo se nekako od ostalih. Fokus su nam takmičari, nije nam fokus reality, nije nam fokus ništa. Fokus su oni da se pokažu u najboljem mogućem svetlu i da zasijaju onim svetlom, kao što ovde piše Hype zvezda. Srce moje, kako vas dite zalepo rekla. To je to. Mi vas ostavljamo da se pripremite za današnji show. Hvala vam puno. Dobro nam došli. Nadamo se da smo vam lepo predstavili ovaj trio, a u ponedeljak ćete saznati ko će biti 4. voditelj ovog grandioznog projekta.